Dobro jutro, poštovani gledalci, dobrodošli u naš jutarnji program. Ja sam Tamara Stojmirov i vodit ću vas kroz našu priču sve do podneva. Naravno, pričat ćemo danas i o svim događajima koji su obeležili jučerašnji dan, ali o tome nešto kasnije od 11 časova. Moram da najavim da će mi se pridružiti gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke. A do tada razgovaramo sa profesorom Predragom Jašovićem. On je predsjednik opštinskog odbora Narodne stranke u Paraćinu. Dobro jutro, profesor, i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Kako ste? Pa dobro, dobro. U ovim jutarnjim časovima odmorio se lepo, krenuo. I evo stigo na vreme. Sve od reda kako je treba. Kako je u Paraćinu, odnosno Požarevcu? Šalim se malo. Pa možda. Pošto sam pomiješala dok smo razgovarali Paraćinu. Pa možda mogu da vam kažem nešto i o Požarevcu, kao što sam već rekao. Možda to baš i nije tema za uz jutarnju kafu. Kako da vam kažem? Kao u Sahari. Mi smo nešto žedni iz prostog razloga što, Boga mi, evo već, ja mislim da se približilo to dve nedelje kako nemamo vodu, iz prostog razloga što se glavni izvor zamutio. Dozvolit ćete, kada je bila ona strašna poplava tamo, 2014. beše, jeli, posle 4 dana mi smo imali pijeću vodu. Sada imamo samo tehničku vodu. Šta se tu dešava, kako se tu dešava, naprosto mi mali, sitni građani to ne znamo, znate, kao i u svakom malom gradu, vlast je velika, a građani vrlo mali, gotovo nečujni. To je što se tog nekog dela tiče. I dve nedelje nemate vodu u domaćinstvima. Tako je. Vodu imamo, tehničku vodu. Da, nemate za piće. E, sad zavisi, nemamo za piće, ali sad zavisi, znate, sve od građanina do građanina. I ne bi, pošto je ovo emisija gledana sada, da plašim građana, ali ja lično vodu ne koristim uopšte zbog toga što imam i sitnu decu i tako, znate. Eto, jer sam načuo da su i neki imali problema i tu zaista bih stao. Da, da, jasno, jasno mi je i zašto. Ali evo, pričali smo o tome, ne vi i ja, ali generalno svojim gostima koji dolaze iz, uslovno rečeno, manjih sredina, pa su mi svi oni govorili da baš u manjim sredinama se zapravo osjeti ta razlika, i sami ste malo čas indirektno pomenuli, između vlasti i malih ljudi. Pa to tako ide, znate, mali grad, veliki strah. Jer mi se svi znamo, mi smo svi manje više, jeli? Mi smo svi u nekim vezama, bilo rodbinskim, bilo poslovnim i tako dalje. Onda se izbjegava i izbjegavaju, nazovimo, nekakva zameranja i tako dalje. I onda ljudi se pribojavaju, I to strašno. Znate, građani izvan Beograda, a verujem da i u Beogradu, pošto sam često ovdje i to, ostajem tako nedeljama, nije bitno, ili danima, kako god, vidim, čini mi se da su više ipak dovedeni na rub elementarnog, egzistencijalnog siromaštva, no ovdje. Možda ja nisam zavirio, jeli, u sve kutke, jer nisam imao vremena, jer pazite, vi imate nekakve tamo, kako se zovu, javne radove, znate, koji se kreću od 8.000 dinara do nekih 15.000 dinara i to je vremenski diktirano, ne znam, na 3, na 6 mjeseci i tako dalje. I tu se pojavljuju neke, sad, ljudi hoće čak i to da rade, jer ako se nekome budu zamerili, iz ovog ili onog razloga, što su recimo prosto meni rekli dobar dan, onda će ostati bez toga. I to mi kažu vrlo otvoreno. Dakle, za 8.000 dinara... Tako je. Naprosto takva je situacija. Ima i 15. Pazite, nama inženjeri... inženjeri, lekari sa biroa raznose nekakve nedeljnike, nekakve tamo biltini i tako dalje po gradu. Zar zaista verujete da za njih ne može da se nađe nekakav poslić, pa makar i nikakav na kraju krajeva,
do tako nešto. Jer to je apsolutno, čini mi se, srozavanje i škole i intelektua i apsolutno svakog poziva na nekakvo školovanje. Obesmišljavanje čitavog našeg prosvetnog sistema. Ja vam se čini da je to planski ili mladosti uopšte. Planski pa ne bih sad, znate šta da vam kažem nešto, da li je planski ili iz neznanja ili iz nehata, to ni jedno, ni drugo, ni treće ne opravdava. Da, mada malo nije na mestu da pomislimo da neko planski radi takve stvari. Ako ništa drugo, ja bih, izvinite, okupio te mlade ljude, porazgovarao sa njima, pitao ih imaju li kakvu ideju kako bi ih uposlio. Jer ima se jaset mogućnosti. Pazite, mi imamo mnogo učitelja na birovu. Dakle, postoji sistemom inkluzije i tako da. Postoji vrlo mnogo načina da se oni angažuju. Imate također vaspitače na birovu i druge profile. Nije ništa sporno. Mi imamo jedan veliki problem, kao i svuda u Srbiji, ali kod nas to i tekako osetno. Jer mi imamo duplu migraciju. Migraciju prema Beogradu, odnosno migraciju inostranstvu. Tako da zaista nama ko dođe u Beograd do omladine, on ovde ostaje ili ide dalje. Pa to je nekako postao i trend, ali nažalost oni koji su stvorili takvu atmosferu da se tako nešto dešava ne rade ništa kako bi se ljudi školovali u Beogradu pa se vratili u svoje rodno mesto i tamo započeli karijeru i živeli pristojno. Niko ovde ne priča da treba da živimo nešto luksuzno, zar ne? Upravo to, upravo to. Traži se jednostavno elementarne mogućnosti za nekakvu, ja imam đake, pazite, koji rade, koji su časno, pošteno, ekonomisti, završili, znači, pravi fakultet, ne tamo nekakav izmišljen fakultet i dozvolit ćete, rade za nekih 19.000 dinara. Zapravo, oni rade za tamo, kako je to za minimala, za 25.000, ali poslodavac diže taj novac na ruke i sad je sve to čisto i on njima daje 19.000 dinara. Dakle, taj 24-godišnjak, 25-godišnjak, zašto zapravo on radi? Da bi bio siromašan. Tačno. Prosto neverovatno. I šta sad? Kako da, šta ja da kažem? To mi inače, bude uzgred rečeno, imam dosta tamo i bivših đaka i tako dalje. To je jedan od mojih bivših đaka. Eto. Jedan konkretan primer. Evo, odlična tema, ukoliko neko želi da nam se javi, 011-265-0485. Sad, profesor, ja čitajući vašu biografiju, ona je prilično onako obimna, ali od svega mi je najdraže nekako, pretpostavljam i vama, broj dece koje imate. Pa do. To znači da ste vi ipak bogat čovjek. Pa dobro, kako da ne, ja sam prebogat. Ja sam jedan od bogatijih ljudi u našoj državici. Sedmoro dece, hajde da izgovorimo to. Da, sedmoro dece, zapravo svakako tu treba reći da sam ja pre svega srećan što sam našao tetu i što sam sa tetom koja je htjela u braku sa mnom da rodi sedmoro dece. To je to, teta ima ime i prezime. Prezime je vaše. Tako, naše prezime, a ime je Svina. To je što se toga tiče. Pa šta znam, znate šta, to se jednostavno desi. Kako da vam ja sad to ispričam? Ja sam sa svojom suprugom duže zajedno no što smo bili odvojeni. Divno. I onda kad se tako nešto dogodi, onda kod to nešto traje, rezultat je to. Sedmoro deca. Sedmoro deca. Evo nekoj telefonskoj vezi pa ćemo da nastavimo priču. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Pozdrav vama i vašem gostu. Hvala. Koliko sam razumeo, čovjek iz Paraćina. Hteo bih kao prvo da mi kaže ko je na vlasti u Paraćinu. Ja mislim da je to jedan od retkih gradova gde SNS nije na vlasti. Pa ne znam da se nešto nije umeđu vremenu promenilo. Pa može odmah da mi kaže. Da, mogu da vam kažem. Kod nas je na vlasti koalicija, sad ja ne znam, grupe građana koju je predstavljao predsjednik opštine Saša Paunović, pa zatim ja sada ne znam više da li su nastupali kao grupa građana ili kao
stranke ispred SPO-a, jer evo, kod njih se nešto dešava, Dragan Vitić, to je što se toga tiče, znači ta, ako mislite na to, izvinite, na tu demokratsku opciju, da. To je što se toga tiče. Međutim, 17 godina vladavine podrazumeva i razvijanje, kako da vam kažem, to razvijanje praktičnog jednog straha. Baš tako. Šta ste vi hteli da pitate? Znate šta, ovo je čisto kao uvodno pitanje, ali više me interesuje, pošto ja zovem iz Sombora, nažalost Sombor i Paraćin vezuje jedna loša stvar, a to je da smo mi retki gradevi, odnosno jedini gradevi koji imaju kafilerije. Je li tako? Da, da. E sad vezano za ovo, ne znam da li vi znate i da li se nešto vaša vlast i građani postavljaju pitanje. Naime, u Inđiji je napravljena pre više godina kafilerija koja je trebala da reši problem otpada tog životinskog i ostalog za celu Srbiju. Međutim, šta je? Zapelo je nešto kad je fabrika napravljena i ona stoji već godinama neiskorišćena. Strani investitor je pokrenuo tužbu pred arbitražnim sudom u Ženevi i čeka se rešenje. Oni tuže našu državu zato što nije neko ispoštovao, to je vjerojatno ona prethodna vlast, da li opština, da li pokrajina, da li republika. I mi smo sad paćenici u Somboru i Paraćinu, a fabrika nova stoji u Inđiji. Nešto mi kažete o tome? Hvala. Hvala što ste se javili. Molim vas da suzbijete vaše emocije i da konkretno postavite uvijek pitanje, ali razumem vas, nije laka situacija, ali potrudite se. Imate li neki odgovor? Pa nema, što se tiče kafilerije, zaista nemam odgovor, ali morat ću nešto da kažem. Kažete. Da je nama Paraćincima sada malo teže, jer znate, Paraćin je postao svojevrsni, najblaže rečeno, feud. E sad, mi imamo malo problema protiv feudalnih strahonosaca, borbe sa njima, ali imamo problem i sa ovima, Boga mi, koji ozbiljnije prete, koji bi po svaku cenu da dođu na vlast i tako dalje. Oni se, šta znam kako se zove, to je Srpska napredna stranka, iz nekog razloga oni su ljuti što nikako ne mogu da dođu u Paraćinu na vlast. Znate šta, ja im tu naprosto nisam kriv, ali mi imamo dvostruku opasnost i dvostruko nam je teže, no pojedincima, jer sam pomalo gledao i sa strane kako izgleda recimo u Šapcu, nije tako, naprosto nije takva situacija. Jer mi ovdje zapravo imamo, moramo ovdje da kažem, jednu diktiranu slobodu, diktiranu mogućnost govora, diktiranu mogućnost nastupa. Šta vi mislite, zaista, koliko u tom gradiću oni imaju ljudi koji ima tako neke rezultate, a ne može da nastupi ni na jedan od zastupljenih medija. Dakle, cenzura medija i u Paraćinu, kao i u čitavoj Srbiji. Ništa novo, nažalost. Znate, izvinite, molim vas, dođe im, Bože dragi, dođe im Vuk Jeremić, dođe prvi potpredsjednik Narodne stranke, Miki Aleksić, znate, predsjednik ih sa izvršnog, njima je malo, čekajte, koga vi to imate, pobogu većeg, od Vuka Jeremića, šta, feudalca? Dobro, svesni su oni njegove veličine, ali su isto tako i svesni da možda ne smeju. Svestan sam i ja, ali uvek ispoštujem pametnijeg čoveka od sebe, značajnijeg čoveka, znate. E pa to je možda naš najveći problem. Mi ne možemo, pa svi mi valjda pomalo znamo, pa kad se to, jeli, nakupi, onda nešto ispadne. Ispadne nešto veliko. Tako to obično treba da bude. Ali evo, da se vratimo na lepše teme, to je zaista, pomenuh ja, da imate 7 dece i to je nekako ovih dana popularna tema sada zbog ovih novih mera koje su... Slušajte, ja sam zaista, kako da vam kažem, moram ja najiskrenije da vam kažem, ja ne volim da pričam o deci moje. Dobro. Ali ja sam vrlo, vrlo srećen i zadovoljan roditelj. Kako da vam kažem sada, a to da ne zvuči uobraženo i tako dalje. Vi ste skroman čovjek, to sam primetila.
Znate, pa znaju odlično, bolje je to kad drugi ljudi o njima pričaju. Znate, eto, to je otprilike ta. Ja sam zaista, mi smo zaista zadovoljni roditelji što se dece tiče. Imam decu od 23, do duše nema, sad će na preobraženje da napuni 23, do 3 godine. Tako da vam je to jedna priča, znači ja sam u cvetu mladosti, jel? Što se tiče Nede. Eto, da... To su dobra, zdrava deca, ovi stariji, što mi je vrlo značajno, zdravi su u glavi. To je jedan, pošlo nam je za rukom da vaspitamo decu u ovim, rekao bih, suludim vremenima. To je to. Doduše da vam kažem nešto i možda je nama u neku ruku olakšano, jer u manjoj sredini je i lakše nadgledati decu. I ja bih to svima preporučio da gledaju, jeli nije. Gledam veliki grad, velike iskušenja. Mnogo je. Veliki problemi. Uglavnom to tako bude. E sada. Ali znate šta, kažite, pa ću ja. Pa evo, dešavaju se neke, ja čujem sada, da ne bih da budem prestrog ili grub, ali nekakve, čujem, sprovode se nekakve reforme, imaju nekakva rešenja za obogaćivanje, za napredak u natalitetu. Mislim da su to, izvinite, naprosto najblaže rečeno, zaista ziheraške poteze. Zašto? Pa znate šta? Kad kažu, kako kažu, daju 30.000 dinara, je li tako? Tako je, za prvo dete. Ne, za treće i četvrto dete. Dobro. E, a vi ste lepo rekli, samo što ima još jedan problem. Ne daju oni za treće i četvrto, nego vam je tu i prvo, i drugo, i treće, i četvrto. Dakle, o čemu mi imamo, o čemu je tu reč? Ako oni to daju jednoj, ja bih rekao, baš tako dami, koja je se osmelila i opet baš tako, jednoj porodici, 30.000 dinara da... Izvinite, rodi četvoro dece, čini mi se da je to malo uvredljivo i sa tog nekakvog ženskog aspekta. Iz prostog razloga što čini mi se da to prvo omalovažava ženu. Jer vidite, opet njoj niko ne obezbeđuje sigurnu budućnost, nego daj ti, ne znam kako, budite vi, jeli, nekakav inkubator, jeli, za proizvodnju dece za 30.000 dinara za narednih 10 godina. Dakle, pazite sad, ona priča s početka. Budite siromašne u narednih 10 godina, a posle vidite šta ćete. Znate, to je prva stvar. S druge strane, kad vi pogledate, vi to znate verovatno i bolje od mene i tako, tu treba i dovesti ove ekonomiste i te majstore koji znaju to. Ja kako sam razumeo, oni za jedno radno mesto ovim investitorima stranim daju od 5 do 10 hiljada evra. Dakle, oni su u stanju da potroše čak 3 radna mesta na 4, odnosno 4, kako se uzme. Dece, to znate, jer moramo računati prvo i drugo. Da, pobogu, za prvo oni daju čak kako već 100 ili 200.000 dinara. I kaže, kad se sve to skupi, ja mislim da izađe to na 33.000 evra. To je zaista jedna megalomanska cifra. Znači, sistem malih brojki je čudo, ali kad mi te male brojke rasturimo na elementarne činioce koje se zovu hleb, mleko, ne znam, kifle, ne znam, papučice, samo da preračunate koliko je. Najobičniji patofnica, papučica, cipelica, patika, ono što je potrebno. Da ne računamo da ta deca budu bolja, pa vi morate da imate sve to puta, u mom slučaju 7 puta 3, znate, pa onda morate da imate i baletanke, morate da imate i patike, jeli, za... ne znam, travu morate da imate, odnosno, kako se zove, veštačku travu, morate da imate za salu, morate da imate kopačke, pa onda neko drugi dođe, pa morate da imate kimono i ostalu
opremu, pa dođe treći koji trenira kendo, onda morate celokupnu opremu plus mač, to je to. Pa 7 laptopova, odnosno neka bude 4. Dobro, da. To, ako hoćete, pričamo o jednom vrlo ozbiljnom. Znate, nije samo roditi, nije samo dati mu čašu mlijeka, šolju mlijeka, nebitno već, nego vi morate to i deci da obezbedite i da žive u jednom, znate, normalnom okruženju, da to budu zdravi građani ovog društva. Ne mislim samo fizički zdravi, mislim mentalno zdravi, mislim mentalno i građanski osposobljeni da privrede ovom društvu. Jasno, baš gospodin Dejan Lučić je juče u ovoj emisiji govorio o tome kako upravo te mere će zapravo podstaći one koji svakako rađaju decu da ih bude i više, mislim, na romsku populaciju, a time nećemo dobiti takve ljude kojima ste vi govorili. Znate šta, ja sad, što se tiče romske populacije i to... A da zapravo to neće osvešćene ljude... Neće, definitivno. Naterati da za 30.000 dinara, ja ću zbog toga posljedno roditi. Ne samo te populacije, imamo i mi drugu grupu građana koja će se i tekako rađati dole na jugu Srbije, jer će njima to doći kao džeparac i njima će tu da dođe koket na desetku, što se kaže. Imamo i treću grupu populacije koja će se i tekako razvijati, jer oni se razvijaju, oni su nacionalno vrlo mladi. Što se toga tiče, međutim, da vam kažem u krajnjoj instanci, meni lično to i nije problem. Neka je, nekih ima, ali samo da ispoštuju državu u kojoj se nalaze. To je što se toga tiče. Ako je to pomoć, dobro, neka je prime i treba im pomoći. Međutim, meni imam jedan drugi problem. Pazite, vi imate gro sad porodica, pustite mu mene, ali ja sam sada tu kao nekakav reprezent, jeli? Dozvolit ćete šta? Šta sa onom damom koja je rodila 7, tamo neka druga 9, tamo neka 3, 5 i tako dalje? Šta sa njime? Sa njima? Pazite, to su žene. Izvinite, meni čestite, ja sam rekao u samost, pustite to, pustite vi mene. Ja sam tu sad samo spoljni momak, znate. Ali šta sa njima? Šta sa proširenim venama? A šta, znate, sa zubima, sa protezama? Sve to treba ispratiti, dozvolit ćete. Ja znam sve probleme. I ako hoćete da to bude normalno, tim ženama nešto treba obezbediti. Vrlo prosto. Pustite, ovo je pomoć za decu. Ama pobogu, koja je pomoć, koja je sigurnost za žene. Dozvolit ćete, intimno, i bio sam bolestan i šta. Šta sad? Da ostanu bez mene. Znate, to su neke, to su vrlo bitne stvari. Potpuno ste pravo. A ne idemo posle, gradimo im kuće, crklo, puklo, drž, ne daj. Ma daj pomozite ljudima dok su živi. Tačno. To je sva priča. Ima ih mnogo. Međutim, gledano sa aspekta glasača, odnosno sa aspekta politike, aspekta ovih vlastodržaca, to je ništa. Mi smo na nivou statističke greške. A sad gledaju i iščuđavaju se, pobogu, kako to visoko obrazovani, jeli, akademski građani imaju toliko dece. Pa šta je tu čudo? Pa moja baka imala 5, pa njena sestra 7, pa njena druga sestra 7, pa njenih 5 sestara, razumijete, 5, 6, i 2 brata, 1 brat imao 7, ovaj drugi brat nije imao ni jedno dete. To je što se toga tiče, naprosto tako se dogodilo. To je ono, evo, tek informacije radi, svi su ovde. Svi su to. Svi su tu, svi su tu. Dobro, to je odličan pokazatelj obzirom na to da nam često ekonomska situacija u državi bude izgovor za to kako ne možemo ni jedno. Jedno dete dosta, već drugo problem veliki. Tu sam se nekoliko puta naljutio, moram da vam kažem, moje fakultet kolege. Zato što i pitam, da. Ljudi koji rade sa decom, rade čak u osnovnim školama.
Možete da kaže, neću, kaže, da rađam sirotinju. Znate, šta ti to znači? A u istinu nije njima mnogo gore. Ili kad kaže, ma hoću dete da mi ima sve. Šta je to sve po Bogu? Šta to može da bude? Svi čekaju taj neki trenutak. Šta je? Idealan. Ma, to ne postoji. Do duše postoji. Kad imate pravu damu, kao što ste vi rekli. I tad, u tom idealnom trenutku, dogodi se dete. Šta sad? To su ti idealiteti. Sve ovo ostalo je smuti pa prospi. Da. Eto, jedan svetao primer. Zaista nemamo uvek situaciju kao što je ova da se nađemo i da ne pričamo o nekim socijalnim slučajevima. Znate, i sami na televiziji možemo da vidimo ljude koji imaju 7, 8, 9 dece, ali oni su uglavnom ugroženi, žive u bedi i nemaštini, pa im humanitarne pomoći pomažu i tako dalje. Zaista mi je bilo drago kada sam uopšte čula za vas i izuzetno mi je zadovoljstvo bilo da dođete ovdje u studiju, da damo jedan svetao primjer da ste mogli da završite, što bi se reklo, visoke škole i da odgajite 7 zdrave dece i očuvate porodicu. To zaista danas nije čest slučaj. Zašto je to tako? Prvo, ja sam vam rekao, s početka priče. To je ona priča. Imali smo sreću, eto, da se sretnemo kao što zaista postoje ljudi koji nemaju sreću nikada da se sretnu. To je to. Posle toga, znate, cilj nam je bio zajednički život, ne nešto drugo, ne nešto treće, i to je što je. Nema tu mnogo priče. E sad, da li je to lako? Pa nije. Nije, naravno. Da li je to lepo? Pa nije lepo, to je prelepo. Divan odgovor. Znate, moćno je to da vam kažem nešto. Živeti za druge, a moj posao je takav. Ja radim, dakle, sve vreme sam u prosveti, znači sve vreme radim za druge, živim za druge. I to vam je otprilike ta neka priča. Ima neko u telefonskoj vezi. Dobro jutro, poštovanje. Dobro jutro, dobar dan, poštovanje. Ja ne mogu da izbegnem ovu temu. Pozdravit ću profesora, kasnije sam se uključila, ali tema je veoma aktuelna i moram se sa njim složiti da taj zakon o priraštaju i davanje na mrvicu porodicama ne čini ništa. Ako mi hoćemo da sačuvamo tu Srbiju, a verujem da je profesor ostao u Paraćinu za vreme krvavih dana, koji je veoma ponosan grad, i politika nam je uvek činila greške što se tiče priraštaja. Ja imam previše godina i mogu da vam kažem da nas je nekad grad tražio jer nije imao stručnog kadra, neko je ostajao, neko se vraćao, ali sad kogod dođe ne vraća se više, a poštovani profesore, garantujem da svi oni koji primaju socijalu i dodatke žive bolje. Znači, treba poštovati majku i skratiti joj radno vreme da bi mogla da rodi, da vaspitava decu. Jer to je osnov vaspitanje od rođenja. Dete sluša, vi to znate, kao prosvetni radnik i verovatno sa niskim primanjima, ali se borite. Dobro, hvala vam što ste se javili. Imate li neki komentar? Pa znate šta, ne bih ja generalizovao. Ti ljudi koji primaju socijalna primanja, već sami po sebi su siromašni. Znate? Ja vas razumem. Kada vi pružite ruku, to je već gotovo siromaštvo. To vam je ono skopčano sa mentalnim zdravljem. Znači, to je što se tog dela tiče. Zaista ima mnogo siromašnih ljudi. Naročito iz ovih romskih populacija. Ima ih.
I tu treba voditi računa. Ima i kod nas, i znate šta, ima mnogo siromašnih koji se ne javljaju, o kojima mi nemamo pojma. Ne znamo li da postoje. Znate, imamo mi situaciju opet da dođe čovek sa devetoro dece, da mu je poplavljena neka tamo udžerica u nekom mestu koje se zove Popovac tamo kod nas, tražio nešto malo pomoći, dođe i kaže... Traži nešto malo pomoći, oni ga vrate. Neću, pošto se svi znamo, ajde da prozivam i to. Oni mu vrate sa pitanjem, a ko te tero? Pazite, vulgaritet. Da praviš toliko deca. Tako je. Mislim, neverovatno. Neverovatno. To je što se tog dela tiče. I to je ono što je najgore. I uvek stoji to pitanje. Zbog toga ja lično, mi, odnosno, zaista nikad nismo, mi nismo imali pravo na dečji dodatak. Nikad ništa nismo dobili. Dobro, deca jesu sistemom tih takmičarskih rezultata, pa nekakve stipendije, nekakve šta već to su osvajali. To da, ali to je druga jedna priča. Eto, to je što se toga tiče. Tako da u suštini oni koji primaju tu pomoć jesu siromašni. Jesu siromašni. Ne žive bolje, kako je gospođa rekla. Ma definitivno ne žive. Znate, džabe njemu milioni kad on ima potrebe da ne prijavi, znači, oca, majku, ženu, da bi dobio dom u Beogradu. Znate, pa nemojte, to je siromašan čovjek. Da, jasno. Nemojte, molim. Gleda se svo bogatstvo u novčanicama. A ja i gledam oko mene toliko njih, puka sirotinja, gola sirotinja zaista. Kako gotovo da zvuči. Profesor, eto, svakako ja bih se ovdje zaustavila obzirom na to da zaista, kao što rekao, vaša biografija je obimna, pa bih volila da se svega, ako ništa drugo, barem dotaknemo, ali eto, dali ste dobar primjer svima onima koji možda kažu pa nemamo mnogo veliku platu, ne znam da li da rodim prvo, drugo dete. Da, može i sedmoro. Ako jedan, pretpostavljam da vaša supruga nije baš imala mnogo vremena da radi. Pa i nije dobro, bila je na bolovanju, to je 12 godina. 12 godina na bolovanju, ali vredilo je. Tako, pa dobro, to je nešto što je iskorišćeno, to je nešto što je dobro. Dakle, to je nešto što ne treba ukidati. I to je nešto, ali pazite, opet, to se ne bi dogodilo da je ona radila, mi smo fakolege, da je ona radila kod nekog privatnika. Sada vas pitaju kada dođete na razgovor za posao, naravno čast izuzecima, da li planirate u nekom narednom periodu da osnujete porodicu? Tako. Ostavljamo zapetu na ovu priču i nastavljamo dalje. Pominjete da radite u prosveti i kada smo razgovarali, vi ste mi rekli, ja sam radio svuda osim u vrtićima. Da, da. Dobro, sad sam sistemom posla i vezan za vrtiće, tako da ulazim i u tu problematiku. Sticam okolnosti, sada sam na Visokoj školi za obrazovanje vaspitača u Aleksincu. Do skora sam bio na Državnom univerzitetu u Pazaru i tako. Pre toga sam bio na Institutu za srpsku kulturu u Leposaviću. Pre toga sam bio u osnovnoj i srednjoj školi i to je što se... toga tiče. Kako sam se razvijao, tako sam manje više menjao poslove. U jednom trenutku sam morao da odustanem od te univerzitetske karijere. Zašto? Izvinite, moram da pitam. Pa da, vi imate puno pravo, vi ste novinar, ali ja imam puno pravo. Znate šta, ajde neka sad ostane, to ćemo nekom drugom priliku. Može. Ipak pije se jutarnja kafica. To je tako, uz osmeh pre nego. To je jedna teška tema, pa ćemo onda pogledati recimo bibliografiju pa da vidimo otkuda to da jedan čovjek sa manje više takvom bibliografijom ostavlja univerzitetsku karijeru. O tome nekom drugom prilikom. 29 knjiga iza vas, 208 naučnih radova, 61 naučni skup, 5 pesničkih zbirki i tako dalje i tako dalje. Pa ima toga, ima toga. Znate šta, poimam ja i godinice, tako da sam rano počeo da radim. Imaju mnogi godinice, da vam ja kažem, pa nemaju ni jednu zbirku. Kao što sam počeo, izvinite, sa manje više rano otprilike,
sa decom, tako sam i sa pisanjem i sa knjigama i tako. I za sve je bilo vremena? Sa učenjem, pa dobro, pa znate šta, za sve je bilo vremena, zahvaljujući zaista jednoj koherentnoj porodici. Nemate to, znate, nemate ništa. To je ta priča zapravo, normalno. Iza toga je stala kompletna porodica. Nema tu, to su osvešćeni ljudi sa jedne i sa druge strane. I onda je mogli su da se naprave rezultati. Moglo je malo da se iskoči iz stereotipa, iz konvencija. Evo da se malo pozabavimo i ovim, da kažem, medijskim angažovanjem. To je to. Znači, sam čovek ne može ništa. Kaže meni je još živa moja pokojna, baka, sam čovek, gotov đavo. To vam je ta priča zapravo. Eto. Dakle, da nije bilo podrške porodice, bilo bi ovako, ali možda ovaj broj ne bi bio ovaj koji je trenutno. Pa tako. Verovatno. Tako. Možda sam ja, znate šta, sa tom porodicom i nagrađen u suštini i tekako. Bilo je tu još po nečeg, ali o tome nekom drugom prilikom. Dobro, vezani ste za Kosovo i Metohiju i sami ste rekli da ste tamo radili. Jesam, pa dobro, ja sam rođen u Peći. I u Peći. Ja sam rođen u Peći, dakle, podno Prokletija, odmah tu do Pećke Patrijaršije. To je meni jedno vrlo drago mesto u kome, znate, ali to sve uz jutarnju kafu ne ide. Ja nikad nisam živeo. Živao sam neki godinu dana dok mi nije stradao otac. Onda se majka vratila u Leskovac. To je što se toga tiče. I tamo sam završio škole. Posle ponovo probao da se vratim, da vidim šta je, kako je. Upoznavao sam te situacije. Znate, to je jedna strašno nesrećna sredina. Strašno nesrećna sredina sa groznim, pre svega mentalnim lomovima. Koji se, nažalost, danas sve više i više potvrđuju. Ali danas, pazite, mi ih trpimo kao krajnje rezultate. Kao krajnju posledicu. Jer vi tamo više, kako to, ti ljudi su meni mnogo dragi. Mnogo dragi. Znate, moj brat koji se bavio onomastikom, univerzitetski profesor, kaže da mi je porodica, da nam je porodica dosta stara. Čak gotovo pola veka. E sad možete da zamislite koliko nas ima tamo. O tome je stvar. Jasno. I kako sad izmeriti reči, a da kažete tačno ono što jeste istina. Evo i ovo što se pre neki dan dogodilo, to je zapravo posledica tih mentalnih poremećaja. Na šta konkretno mislite? Pa evo, juče ste imali jedan veliki lom. To je rezultat jedne strašne neiskrenosti, strašnih grešaka, pogrešne politike i petljanja neukih u ono što ne znaju. Prepustite ljudima koji to znaju. Znate, ne možete da pregovarate ono što ne možete da ispregovarate. Onda dozovite druge, neka pregovaraju. Ne možete se vi u ime nacije nečega odreći, pa posle toga pozivati naciju na odgovor da li hoćete to da zadržite ili ne. Ne možete vi prvo naciju uplašiti Kosovom, jer Kosovo nas je dovelo do ove ili one ekonomske krize i tako dalje, a onda odjednom braniti to Kosovo. Sve, ja mislim, znate, da je sve to isfabrikovano. Jeste se dogodilo, jeste da deluje strašno. Ne tako strašno, sve je to u granicama, znate, zakona, primene te represije, ono što sam ja odgledao. Ali dozvolit ćete, ne možete ni vi da se ušunjate negde kao lopov,
ako je kuća vaša, a ja u moju kuću, moja kuća postoji, postoji na Metohiji, ja odlazim, vrlo jasno, dobar dan, Predrag Jašović. To je sva priča i ulazi. Vi kupili od koga? Ko vam je prodao od njega, uzmite novac. Ja nisam, vrlo prosta priča. A ne ovako vi tamo nekakvim alternativnim prelazima dolazite, a onda očekujete da vas dočekaju kao bukliju. Dozvolit ćete, lopo se dočekuje na lopovski način. Nema tu. Dakle, niste nešto iznenađeni? Ne, to je bilo sasvim normalno. Pa, pazite, više nema tamo predstavnika, jedina građanski lik Kosova i Metohije je nestao, nema ga, ne postoji i vrlo je verovatno da ih neće biti. Sada se svi igraju nekakvih, to pokušavam da kažem, hajdučija. Veliki problem, igraju se hajduka ljudi, odrasli, ozbiljni ljudi. Ne ide to tako. Najgore je što stradaju ljudi. Pazite, jedni i drugi i oni tamo, kako kažu oni Albanci, odnosno Šiptari, i Srbi su dovedeni u zabludu. Oni Šiptari od svoje vlasti, ovi naši od naše. I jedni i drugi ništa ne drže u rukama. To je istina. To je, znate, nisam ja čovjek koji može da se bavi nekakvom visokom politikom. Ali zaista mislim da malo u ovu politiku treba manje unositi te režiserske marifetluke, a više iskrenosti. Treba kazati kratko i jasno šta to jeste, odnosno šta to nije. A pri tome ne praviti apsolutno nikakvu dramaturgiju. Pri tome ne izvoditi nikakve scene i ne zlostavljati narod. To je sva priča. Došli smo i do situacije, odnosno trenutka kada ste se priključili baš Narodnoj stranci. Eto, toliko uspeha i za vas, i privatnih, i poslovnih, i bili ste do skoro nestranačka ličnost. Međutim, pretpostavljam da ste osjetili potrebu da se priključite nekoj stranci. Izabrali ste Narodnu stranku u kojoj je predsjednik gospodin Vuk Jeremić. Zašto? Znate šta, zahvaljujući našem predsjedniku, nesrećniku Vučiću, ja sam se odlučio da se priključim Vuku Jeremiću iz prostog razloga. Kako to da vam najkraće obrazložim? Vidite, mi imamo predsjednika koji dan danas, verovatno ste čuli x puta, dan danas nije prevazišao studentske dane. Dakle, dan danas nije prevazišao neke, dečje bolesti, a studentskih dana. Dobro. Najbolji student na svetu. E sad, nasuprot njemu, meni je ponuđena opcija čoveka koji par excellence odavno prevazišao studentske dane, pri tom, u istinu jeste jedan, dozvolit ćete, barem u moje skromno obrazovanje, najobrazovanijih ljudi u Srbiji, koji pri tom nikada ni u jednom trenutku nije to potencirao. Znate, koja vam je to poruka? Ja sam odrastao odavno. Ja sam odavno završio fakultet. Nema više razloga da se busam iz ovog ili onog razloga. Pokazivanje minus. To je to. To je prva stvar. Dobro. Druga stvar, vi imate situaciju da je čovjek par excellence pokazao kako treba. Znači, završio škole, najviše škole u inostranstvu i on je primjer našoj omladini jer je kao omladinac, kao mlad čovjek, dakle, na to mislim, došao da radi, da pomogne ovoj državi. To je što se toga tiče. A opet, dok je radio u Ujedinjenim nacijama, također, ja sam apsolutno siguran da to je više nego jasno svima, valjda, da je čovjek mogao da bira posao, on ponovo dolazi da bude, što se ono kaže, na grudobranu odbrane svoje države. I za razliku od ovog ovdje nesrećnika koji negde tamo u inostranstvu ima doušnike, Vuk Jeremić ima prijatelje.
Tako da, on kad vam kaže da je to i to se dogodilo u Njujorku iz tog i tog razloga, to je sigurno. Kao što vam je ovde sigurno u ovom slučaju da je to neka duboka dramaturgija. Ja ste imao nekoj telefonski vezi, da ispoštujemo gledalice. Dobro jutro. Dobro jutro. Dobro jutro. Poštovanje, izvolite. Jedan veliki pozdrav za vas. Hvala. I za gosta. Izvolite. Htio sam da pitam gosta, to bi bila alternativa da se spremi vojske i da se vrati na Kosovo i Metohiju, jer oni ne mare za pregovore. Jer pregovore, baš ih briga, Amerika 20 godina kako pregovara, samo na štetu Srba radi. Dobro, hvala što se javili. Evo ovako, odgovor na ovo pitanje je vrlo prost. Bože zdravlja, ja ću ovo ovde ostaviti broj telefona, pa vi mene slobodno nazovite i onda ćemo se dogovoriti. A što se ovoga tiče, drugo, mislim da ostanemo na tome. Imam još Helen. Da. Pričali smo o gospodinu Jeremiću, ali pretpostavljam da njegov lik i deo kao lidera, tačnije kao vođe stranke, nije bio možda najvažniji u tome da pristupite, pretpostavljam, vam je i program. Znate šta, vi imate njega, imate situaciju sada dok jednog, pazite, zaista mislim da današnje vlastodržce par excellence sve treba osuditi pre svega za genocid nad našom omladinom. Mi imamo velike, opet ona priča s početka, iz prostog razloga što su doveli dotle. Pustite sad ko je bio pre njih, to su naivne priče. To odavno već nije tako. To su priče na koje se oni oslanjaju. Mogu da se oni oslanjaju, ali nama odlaze najpametniji. Pazite, mi imamo jedan veliki, veliki problem što nam se, kako da kažem, genetika osipa. Odlaskom mladih, školovanih ljudi. Plus što gubimo taj, kako se kaže, od tog ekonomskog budućeg potencijala, ali i od onoga što smo uložili. Opet vam kažem, Vuk Jeremić sam po sebi jeste primer kako treba, dok, izvinite, ovaj nesrećni čovjek je primer kako ne treba. Program. Pa, znate, u programu čini mi se da mi imamo apsolutno sve jasno zacrtano. Dok mi ovde sada u ovim nekim drugim situacijama koje nam se događaju, imamo neku nesuvislu politiku koja je, ne znam ni sam kako da je odredim, jedna hidra. Znači, znate, nešto nasleđeno, to teško ja da se odstranim, jeli, od genetike svoga oca, dakle nešto nasleđeno od radikala, nešto je tamo preuzeto od, ne znam, liberala i sad koncept čitav njihovog vladanja čini mi se da se zasniva na onim prethodnicima koji su, jeli, bili neko... Koje oni sada najviše kritikuju. Koje oni upravo najviše kritikuju. I otuda toliko korupcije, pazite, svi su protiv neke korupcije, svi su neki hapšeni, to je neverovatno. Joj, pobogu, pa među njima u vrhu je žena koja nije htjela da pregleda, pobogu, bez 50 evra. Pa iz moje porodice je bio čovjek kojeg smo vodili. Znači, tu nema priče. I šta da pričamo? To je primjer, ako možemo da delimo korupciju na sitnu i krupnu, to je primjer sitne korupcije, ali šta ćemo sa ovima koji sede uz njega ili... Pa zato daju sitna korupcija, zato daju i sitna davanja ovim majkama. Prvo prosta priča, valjda kad bi se bavila krupnijom korupcijom, onda bi i dotični i dotično obezbedila i krupnije davanja, jeli, zamašnija. Pa bi obratila pažnju i na ženu, i na žene, i na decu. Pa i na nas muže i nas malo da rastajrete, znate, jer pa mora mnogo da se radi. To je sva stvar da bi se preživjelo. Jasno, ali evo, recite mi kakva je situacija u Paraćinu, da li ljudi prepoznaju Narodnu stranku kao jednu dobru opciju, obzirom to da je zaista mlada stranka, postoji svega možda 5 meseci, ako se ne varam. Tako da je tek u razvoju, a zaista beleži odlične rezultate za tako kratko vreme. Mislim da nijedna stranka tom brzinom nije napredovala. Ja sam zadovoljan za...
opet da vam kažem, eto, najiskrenije, pa sad mnogi su mi rekli da bi se pridružili, kaže profo, tako mi zovu, nebitno. Prof, dugo sam i radio tamo i tako, ovako, kaže, ja bih ušao, ali ne sme. Iz ovog ili onog razloga. Dakle, problem ovi kao i svuda. Koji su ušli, ovi koji su ušli, verovali ili ne, dve trećine ima visoko obrazovanih ljudi. Pa verujem. Tako da je to neka priča. Ja sam, znate, imam ljude iz svih starosnih grupa, što zaista sam zadovoljan zbog toga. Imam dosta, opet je bitno, mladih, ali imam i tih starijih koji mogu da nas podrže, koji mogu da nas posavetuju, koji su prošli apsolutno sve sisteme. Tu su i visoko akademski obrazovani ljudi, znači doktori nauka, također ima ih više. Imam i tehničare, znači doktore nauke iz tehničkih nauka, hemijskih, tako da je to jedna priča, znate, i koja će, ja verujem, biti vrlo dobra, jer kad se skupi ono što sam rekao s početka, svi mi pomalo znamo, pa kad se to okupi, verujem da će nastati jedna prava čarolija, jedan pravi štimung za krajnje dobre rezultate. Evo, od svih vaših knjiga, vi ste izabrali ove dve da ih danas ovako malo predstavimo, ostalo nam je još možda 5 minuta vremena, ali ja bih voljela da o svakoj kažemo ipak po nešto. Nemojte tako, nisam ih izabrao, nego mi one pale pod ruku. Pale pod ruku, ja rekao možda su vam najdraže. Ja sam pasioniran i zaljubljenik u Dositeja, to svi znaju, po tome me i prepoznaju. A Dositej Obradović je čovek, naš intelektualac par excellence, koji je sav bio okren u davanju. Pazite, ako ništa drugo, od njegovog života i priključenija, omladina dobija svoj legitimitet. O čemu je reč? On je imenuje. On imenuje junost. Da junost bude prepoznata. Do tog trenutka praktično ona nije postojala. Mladi, deca, oni nisu postojali. A to je jedna priča. Drugo, sve što je imao, Dositej je dao za prosvetu, Dositej je dao za srpstvo, Dositej, odnosno, Vuk Jeremić je kao Dositej onog trenutka kad vidi da je teško, on dolazi u Srbiju da Srbiji i pomogne. I od svega što ima, polovinu daje za ustanike. To je intelektualac. To vam je ta priča. Ide po svetu, nauči sve što treba da nauči i onda dođe da pomogne svome narodu. Ova druga, ka poetici srpske moderne, to je jedna druga priča. Tu su zapravo reč o religioznoj tematici kod srpskih modernista. Do ove knjige kažu da se to nije znalo. To je zapravo deo, to je polovina moje doktorske disertacije. Drugi deo se tiče Kosova, kosovskih motiva i kosovske tematike kod modernista. Ja sam pokazao tu odnos religije i poezije, religioznog pevanja i religijskog pevanja, zastupljenost religijske tematike, ali sam pokazao također da je podjednako motivi iz različitih religije da su kod naših modernista Dučića, Rakića, Pandurovića, Disa pre svega, pa tu su obrađeni i ovi saputnici, bili zastupljeni. Naprimjer, kod Alekse Šantića to definitivno nije mogao bez islamskih motiva. Kod Disa imate ono što se tiče budizma, ima tu još po nekih stvari, tako da do duše ima pomalo i rimokatoličkih nanosa, mogu da se prepoznaju. To su kroz neke simbole, ali da bi se sada pokazalo to na primjeru, to je već, dozvolit ćete, jedna šira priča. Eto. Gde, profesori, mogu da ljudi pronađu vaše knjige? Ovo je, ja mislim da ovo je Buklen tamo rastura, ovo je Bistrica iz Novog Sada. Prošla, ja ne znam sada gde to Rale, znate, Nišavić prezentira, verovatno oni to idu kroz ovaj, kako se zove, otkup i tako dalje. Znate, to nisu komercijalne izdanja, to je jedna i druga finansirana od strane
države prema tome da ja od ministarstava, tako da ja to uglavnom i ljudima delim. Cilj je da to dođe do čitalaca, to koriste studenti, to koriste ljudi kojima treba, koji malo je sad ljudi zaista koji se bave dositejem. Dobro, skoro je jedna bibliografija objavljena, odbranjen jedan doktorat iz tog domena, ali dobro, to je jedna sad druga priča. Da, ja moram da vam se zahvalim na vremenu koji ste odvojili za jutarnju kafu i našu Balkan televiziju. Vi ćete takođe biti gost kod mog dragog kolege Miloša Stojkovića, koji me je i povezao sa vama i rekao zaista divne reči o vama, tako da nastavak priče sledi u emisiji Samo slovenski. Je li tako? Pa, verovatno sad. Možda niste ni znali da ćete biti gost, ali evo ja sam se upravo obavestila. Dobro. Samo da mi kažete... Vreme, to ću sad da budemo gledali vesti. Dobro, mnogo hvala na ovako divnom razgovoru, zaista. Hvala vama. Poštovani gledalci, u nastavku emisije slede najvažnije vesti iz zemlje i sveta koje su do ovog trenutka obeležile današnji dan. Onda će mi se u studiju pridružiti gospodin Vuk Jeremić, o kom smo toliko pričali malo čas, predsjednik Narodne stranke. Komentarišemo aktuelna dešavanja kako u Srbiji, tako i van nje. Ostanite uz program naše Balkan televizije.